Bubamare iz akta Čolatov Bubamare. I sad neko dobije ovakve kolekcije za ove. Petrinja. Koliko? Vidi novu. Gledaj, ovako, poveće na njega. Nemoj, samo gledaj. Bela. Da. Marija je loša. Zašto ja gledam ovo kad njih mogu gledati? Jel' To se čuje na kameri, debila. ne čuje se. Da čuje. Vidi Mari. Oj. Daj tamo malo snimaj. Dakle, sad kad ljudi gledaju, onako ide nas kad pričamo. Da, čuće i ovo. Marija Kucica. Daj prestani. Kako si ti napaljen već to? Navidio sam. Dobro, daj se smiri. Dobro, daj smiri se. Kaj? Šta je ovo? Koji kurac? To sam! Gimera! Volimo vas! Pa mi smo navijali.